izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Idemo gde? U Rernu, Tanja, idemo u Rernu. Dajte zaponeti, zapakujte mi. Ti zamisli, tražila Sara, to je carica, majke mi, svaka je časa. Ko kaže da je pukla Sara? Ne, ma nije pukla, kakve pukla. E, može da se uda, to je predlažen. Ja nisam ništa jela, zato što sam znala da ovde ima što da se jede. 3 dana bez hrane, samo da bi ovde uživala. Ja ću mama da uradi masaž. Neka, hvala. Eto. Neka ti je slatko. Subota i nedelja u 12.35. Samo na Blic televiziji. Generalni sponsor emisije Persu Marketi.